Ja sam Jovana Crnogorac, dolazim iz Beograda i vozim za Salkano Factory Team. I došla sam ovde u Kranjsku Goru malo da naučim tehniku na spustu. Ja sam trenirala pre ovoga plivanje i triatlon i onda sam bila pozvana od strane našeg saveza da idem u Singapur na juniorske olimpijske igre mladih. I nakon toga meni se svideo mountain bike i ostala sam u tome. Pa pre svega jako sam bila zadovoljna kad sam čula da će Tanja Žakelj i Nina Homovec biti sa mnom u timu, zato što mislim da su one mnogo iskusnije od mene i mogu dosta da naučim od njih. To je bilo prvo. Drugo je naravno bicikl i oprema i sve to što ne može da ti pruži savez ili klub u Srbiji i sve te trke na koje smo mi išli, naravno to je najbolje. Pa od njih sam naučila kako sve to funkcioniše na velikim trkama, kako treba da se ponašam, kako treba da treniram, kako od Nine, učila sam neke stvari na spustu. Od Tanje sam naučila dosta stvari što se tiče trke i treninga, pre trku. Pa mislim da ide dobro, zato što se bavim ovim tek 2 godine i dosta sam napredovala za te 2 godine i mislim da će još biti bolje, još mnogo bolje može da bude, a moji ciljevi su neki da htela bi da odem u Rio 2016. Prvi put sam došla zato što stvarno nisam sjajna na spustu, a onda sam došla ovde i ova staza me malo uplašila na početku. A onda kad sam prošla par puta sve je bilo okej. Volim što je Gorazd uspeo da mi pokaže kako sve to da radim sa uživanjem i bez ikakve muke i da je u stvari sve to tako prosto. Samo treba uživati na biciklu. Pa to je pitanje reprezentacije možda i tima, što nismo išli, pošto smo ove godine stvarno imali puno trka. Malo sam u ovom sportu i onda nisam navikla toliko takmičenja u tako malo vremena. Pa za ove 2 godine što sam ja u sportu, dosta se promenilo što se tiče trka, povećao se broj trka, stvarno imamo dosta ovih naših kao liga trka i žene su više značajne sad nego što je bilo ranije. Pa u Srbiji biciklizam nije tako popularan sport, mislim nije tako popularna stvar da ljudi odmah shvate to da je to ozbiljna stvar. I onda kad im ja kažem da se bavim time, oni me malo prvo gledaju čudno, a onda posle shvate to, tako da nije strašno. Najviše vozim kad sam u Beogradu, vozim na Košutnjaku u Javali, a često idem u Novi Sad i tamo idem na Frušku Goru. Jovana, šta je to? To je znak da nas čeka dalje jako opasan deo, pa smo smislili foru.